idemo ovako hvat za rukav, ovde 4 prsta ili joystick može. Ovde idemo ukršteno hvat, znači desna strana, desna ruka hvata desnu stranu, on odavde pokušava da mi otvori gard. Spuštam noge na pod, oslonac, izlazim kukom u stranu, tu celanicom idem preko bicepsa, sada kad sam došao tu da bi razbio hvat, idem pritisak na dole, tako da mu bukvalno celanicom pritisnem biceps, kao neku vrstu slajsera, tu, čim to uradim, koleno ide direktno pored glave, tu i kružno, znači jedan pokret da bude kopčanje, opet, tu hvat ovde i ovde, kad pokušava da razbije oslonac, izlazim, ovde jedan pokret razbijam i odmah ispucavam nogu gore i kuk. Zatvaram. Kad sam ga ovde zatvorio, obe ruke idu na glavu, to je najbitnije, nemojte držite ruke pored tela ili jednu pored tela, obe ruke na potiljak. Sada kako smo tu, ovde leva noga ide na kuk, stisnem noge, uhvatim cevanicu. Podignem cevanicu tako da moj list ide preko vrata. Kad sam tu, sada zatvorim nogu. Znači nemojte da, kada povučete cevanicu, onda pustite cevanicu pa zatvorite nogu, nego držim cevanicu, zatvorim nogu ovde kako sam bio. Leva ruka ide na potiljak, desna ruka ide ispod. Tu može ispod ruke, ispod noge, na ugao 90 stepeni, noge, prsti gore, peta dole stopalo i uvrćem nogu u stranu. Sad samo malo steknem i odakle najmanje snage potrebno za prijanje. Hvat, 4 prsta, ukrštena ruka, oslonac, izlazim na kuk, razbijam hvat, cevanica na biceps, odmah ispucao noge gore, hvatam glavu, noga na kuk, skupim noge, levom rukom cevanicu, povučem cevanicu, zatvorim triangl, smenim hvat. Ok.